Hena Šehović. Učenica sam drugog dva. Osnovne škole Desanka Maksimović. Moja učiteljica se zove Mihrija Mavrić, a ja ću sada da vam izrecitujem jednu pesmu od Miroslava Antića. Šta je najveće? Nebo je nešto beskrajno, duboko i široko, pa ipak od šale stane u svako oko. Jer oko je veće i veće i najveće od svega, veće od grada, od brega i veće od moga tate. U njemu može da živi neznani svetova bezbroj, u njega ptice dolete, u njega putevi svrate, u njega uplove brodovi, dogegaju se kući i trgovi, u njega dojure autobusi i dotrče svi moji drugovi. Jer nebo je kao sva mora, još jedan put toliko, njega nikada nije prepešačio niko, nije plovio niko, nije obletao niko. Jedino ako mama u moj oko došeta, tada nema mesta za nebo, za ptice, za mora široka, jer mama je veća od neba i veća od celog sveta i veća od oba oka.